Aj, dobro. Sigurno te zanima šta je u kutiji? Jako je cute, pazi. Ja ću ubiti, ne znam, bojim se. Ljudi, danas je Goci najbolji dan u njenom životu, ikada, zauvek i u buduće. Goci, šta je danas u pitanju? Imaćemo malo Kjera. Idemo, Jeca je rođena, Jeca želala kuće. Imaćemo Kjera u stanu, inače gazdarica kada ne smijem, imamo Kjera. A ovo je za poklon, on nije naš Kjer, šta? Ovo nije naš Kjer, samo 4 dana će biti tu. Možemo Tomicu doveti. Ne možemo nikoga, znači, ovog sve gleda. Ti si spavar Kjer, već jedas možeš tu. Ne može spavar kuti u čošku. Aj s nama, ostavit ćemo peškiri za piški ili kakvi da su piški piški. Budem li spavu govima, goći. Ubićite majke, ubićite, ubićite goći. Ja ću ga spunom, aj spunom s Kjerom. Ajde se spunom s Kjerom. Vidi, kupila sam mu pelenice. To ćemo stavimo na pod i onda ćemo tu da pupuje i da pipuje. To ti misliš, a gde će on, to je pitanje. I ovo je hrana za kućiće. Putujemo i ovo nekih sat vremena do njega. I on će biti tu. Bukvalno smo sad bili u gradu, ponavljam skijer, nismo razmišljali u pumpu, prošli smo 20 pumpi smo prošli. Koliko ga imamo goriva? Klasika, da piše koliko imamo. Nula, nema ništa, šta ne piše ništa. Piše, trebao se staneš prije pola sata na pumpu, konju je. Imamo 10 minuta do pumpu. Loco, znači sad sipam do vrha, ne zanima me ništa, bret. Aleluja, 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 aleluja. Stigli smo pumpo, jeeej. Stigli smo ljudi po džugce, evo Voce će našao nekog. Wow, vidi htjeli, imaju čao čao i po Kinezara. Brate, gle, ulica je preuska. Pogledaj to, otvorim pager, mogu da čupam travu. Ali neću. Neću u kuću. What? Where is it coming from? What? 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 Shut bitches! On je znakao da je malo umoran, da mu se spava. Muraz, kako zatvorčili koči. Daj mu minut. Pa kako divan, ti ti beba. Izlako da je već u penziji. Tek što se rodio već u penziji. Ovo bi sad spavao u gajbici. Ajde, ustani! Ej, Lazo, izađi iz gajbice, molim. Ajde, budi se. Ćao, slatkišu. Imaš pojma gde se nalaziš? Inače, kod nas će biti 4 dana. Posle toga idemo na Jeci rođendan pa ćemo dati Jeci. To je njen pas na rođendan. Ja sam izdao da vam privremeno ime. Zvaće se Lazo. Samo 4 dana, posle ne znam kako će se zvati. A sad će biti Lazo. Lazo, si ti neki opasan, a? Vidite kako ima lijepu njuškicu. Lazo. Lazo, ajde imamo koliko mu treba da zaspe. Spavaj Lazo, spavaj Lazo. Lazo, ti si pospan. Spavaj Lazo, umoran si. Lazo, ti si umoran. Spavaj Lazo. Ne mogu ljudi ukočio se. Možda mi namestim da spava, redovno. Namestim pelene koje Goca kupila. Pogledajte ili vidim tako umoran, njemu se samo spava. Jako si lijep. Goca odšla da kupi supu malo da, posle možda mu pravi da jede. Tako, kupili smo mu neku hranu, rekli ovo od koje smo kupili da mu napravimo supe i hleba. Ajde. Lazo, pa staje bubi. I Lazo voli da pucaš iz luk i strila. Pa pitek. Lazo, voliš da pucaš iz luk i strila? Krenuo se od kamere. Evo vidi, uzu granu i javne. Bar. Jel uspeo? Pa, sad je prepolovio, ja mislim. Okej, okay, ajde, ajde. Kako namještak? Haha. Čihni to, Bog, te lazi, nisi vada... Trikina se napustio. Goca je mene napustilo. Znači, ovako se u životu ne mazi sa mnom. Ajde, si mazio. Pa maziš se već. On si mene svestio, Lazo, znači nije mu dobro, brate. Sloni ruke da vidiš kako izgleda. Gotovo mu je našao. Ništa, Goca, ja ne očekujem da ćeš ti išta drugo raditi danas, tako da užive. Ja sam ostao s mojim strelama da se gađam. Ne znam kako ću sam sebe gađati. Odvaljen lik od života.
god te ostavila na minut, odmah kukaš. Šta je sad, Rato? Ti bi se družio samo? Ti bi da se družiš? Nema god, sad odmah kukaš. On se da razbudio. Nema tebe, on plače. Ceo dan si spao, sad si se razbudio. Ja onda gnjavim ovako, sve džukce onda gnjavim. Si ga lijepo okupala? Jesam. Smrdi dalje na govoru. Ti si najbolji kjer. Njemu si postao laza, malo prije si bio sretan i... I don't want to live anymore. Malo prije si bio sretan, šta se desilo? Ti si najljuči pas ikada. On kao saznaje smisao života, kao ono... Oh, it's finally here. Lazo, šta ti razumeš što mi ne razumemo? Lazo, presim ne razumeš život. Sera, Lazo. Sera! Ne! Ne, još jedan šiter u kući. Goco, koliko šitera imam u kući? Šta si radio, džubre? Ah, fuj, fuj, to s nekim laže. Ne tamo, ne tamo, ne, golem smrdicana. Lazo, senator u jedan. Isro su full. Isro si za kofera, konj. Sere opet, evo, upravo sere. Šta je se dešao u stanu, sad ću ja evo gotovo, znači, brate. Dva najveća seratora 2020. godine. Ooo, Aspjudi. Lazo je Lazo, al Pjudi nije srećen. Znači, ježi baš, više vode su samostalni, ali nemaju kao problem malo da se upoznaju. Lazo, vidiš ko ti krati kućicu. Zašto kao da ne postoje, vrat? Ne znam. Gle, Lazo klizi. Lazo si da zaspe upravo. Okej. Lazo se, okej. Ma šta je to, Lazo? Šta je, bubo? Joj. Pjudi. Džubre jedno. Ti si džubraš. O, vidi ga, vidi ga! Sretno noć. Da, jako sam srećni. Svuda kerovi pišaju i ježevi. Ovo je mali džubraš. Ako mu ne daš pažnje, 30 sekundi, on poludi. Tu sam, hej. O, nemoj plagati, tu sam. Kako ću da montiram klip? God se otišao do prodavnice da mu kupi hrane neke sezance. Mene je ostavio samog sa njim. Ja pokušao da montiram, ma ne mogu ga upoznati. Džubrašo mali, smrdo. Usmrdio si nam ceo stan. Lazo, ti si jedan mudri serator. Šta se sad praviš lud? Šta bi s time što plačeš cijelo jutro? Šta je kao opušteno sve, a? A, i tebe nervira komšija. Nisi jedini, ne boj se. Ne, mi drugi mora da montira sam. Budeš li mi se posao? Znači, ozbiljan problem. Budi mi jedan, pusti da radim. Kaži, tu lezi, spavaj, bude Lazo samo i pusti meni da montira. Zašto se sad kukaš? Ovo je vlog. Kakav je nas promiježa? Jako je dobri. Jel bolje dježa? Jes. Pjudi. Kako smiješ to da kažeš? PewDiePie je OG, brad. Jeste, PewDiePie je dobar. E, ti si snadak, ti si dobar. Gota ga je kupala, više nije stinky boy. Uva, smrdi ga da treniraš. Užas. Daš ti išao mene suzidom. Zdaj se vidjela. Plače, pogledajte, Lazo. Lazo je transcendao, ja sam gumao to u peški da bude lik, ali činki on vam zaspao. Gdje si, bubo? Ćao, Lazo. Ajde vidimo koliko Lazo treba da zaspe. Jako smiješ kupati glava. Ja ga pomeram u full, on spava. E ljudi, stavili smo kameru, sad ćemo snimati Lazo, pošto mi idemo u prodavnicu, da imamo šta će ono raditi. Lazo, už bi dobar!
Prestani da me jedeš, fuj. Lazo svoj vrijeme si spao. Jesi vidi? Ufuo ga je spao. Odlazimo ljudi u Žernik i ovako sam ne znam zašto sam ovo uradio. Moje pitanje je da li će ovo da potone dok kad se mi vratimo. Napišite u komentarima da ili ne. Znači ljudi, ja nisam ni video jecinu tortu, tako da, ajde tvrdim. Oh my god, jako je lijepo. Baš onako ženstveno. Baš je ona... Dobro, dobar opis. Moderna je, majke. To je to. Prepoznajte ljudi fasado. Kuću se dok sam vozio. Stigli smo u Žernik. Srećan rođendan, Jeca! Ja sam zaboravio čestitke. Se farbalo opet, a? Da. Uši su ti ljubi čestitke. A znam. Idi u dnevnu kuhinju da nisi vidjela. Aj, obećam. Može. Akcija. Na lanom betonu sediš. Pa kad si mi rekao idi u kuhinju, nemoj da biriš. U trepezariju, ajde da. Yes! Nije samo jedno izređenje, ajde. Ajde. Aj, dobro. Sigurno te zanima šta je u kuti. Al to je tako lepo. Yes? Kako mi se sviđa. Jako je cute, pazi. Ja ću ubiti, ne znam, bojim se. Jel dobra torta? Kako je? Wow. Ja ne znam kako da reagujem! Stvarno dobra torta! Kako dobro izgleda! Nisam. Jel dobro, mali? Ja te me toliko volim. Poplač slovom, bit će više pregledanje. Čekam kod se vidi kako plačeš. E, torta je sa kokosom. Joj, vidi ga kako ima mali repu. Jako mi je bitno da znam, je li imaš neko ime da mu daš? Ne znam, još čekaj, jako. Mogu da ti predložim nešto? Ah, ajde, možeš. Lazo. Ne. A, ne! Pogledaj! Ćao. Oh my god. Kada ti sedam? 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 And you let her go. You only know your lover when you let her go. Lazo, go on in žebek. Baće se, kako smo rekli, kuk. Lazo? Ne se zvati Lazo. Kako će se zvati? A Čepika je ništa, a? Ne može se zvati Čepika. Ali imamo tri glase, sti gotovi isto za Čepiku. Gordo, može. Imamo tri člana. Wow, tri člana. Tri je, brate. I posle mnogo vremena teške odluke se donete i Lazo. Lazo, imam teške veste za tebe. Više nisi Lazo, sad si Čupika. Čepika, Čupi. Kako se zove, Goci? Buba. Nije Buba, on je tebi dalje Bubica.